Susret starih Leštana održat će se sutra, 6. avgusta, u Lešku. Susret ljudi koji Lešak nose u srcu, kako oni koji u njemu sada žive, tako i oni koji su iz njega otišli pre 30 ili 40 godina. Kako je Lešak nekada izgledao i šta je to nekada bilo bitno, reći će nam naši današnji gosti u emisiji Magazin Plus, članovi organizacionog odbora Susret Leštana. U pitanju je gospodin Miroslav Ninić i profesor dr. Valentina Pitolić. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Dobar dan, bolje vas našli. Drago mi je što ste, uprkos brojnim obavezama, izdvojili vreme da dođete i budete naši gosti i eto, na neki način upoznamo naše gledaoce sa Leškom. Miroslave, recite mi za sam početak, vi ste jedan od organizatora, ali tako, kako profesor, tako i vi. Recite mi, kako ste došli na tu jedinstvenu ideju? Prošle godine se održao prvi susret, je li tako? Ove godine će to biti nešto ozbiljnije nego prošle godine. Upravo tako. Prvo, hvala na pozivu. Imao sam prilike da vas pratim na televiziji i vidio sam sadržaj vašeg programa koji mi je posebno obradovao, jer vidio sam da zastupate šire pojmove i kulture i mjesta i svega toga. Znači, manili ste se politike, to je vrlo bitno. Hvala vam. E pa, znate šta, dr. Valentina Pitolić mi je komšijka, mi smo stajano tu. Međutim, odmah da vam kažem da jednom razgovoru koja mi uveče sednemo malo u njenu bašticu, lepo popijemo kaficu i počnemo da pričamo gde je otišao ovaj, gde je onaj, kud je onaj, ko je bio onda na Lešku, ko je bio doktor, ja imao je tu decu. I potekla inicijativa od nje lično, ajde pokušamo da skupimo te ljude koji su otišli, odnosno njihovu decu koja su rođena u Lešku, koja su osjetila leštanski asfalt, mi tako kažemo malo čašijski. Tako je bilo malo priče, pa ko može, i onda smo probali prošle godine, nismo mnogo zvali ljude, s obzirom da bio mali prostor da smo organizovali, i videli smo da su se ljudi oduševili. A posebno nama je bilo drago. Ljudi su se obradovali posle 30 godina dođu, pa onda znate, čovjek se promijeni, bio dete, pa ovo je bila moja kuća. Tako da je od toga krenulo. I još imamo jedan cilj. Mi imamo cilj da te ljude vežemo za nas, da se ne otuđimo od njih. Prvo ja kažem, ti si ljudi sada možda neki intelektualci kao što jesu doktori, neko rukovodi iz preduzeća. Zašto te ljude neki put nešto uključiti u naše dobrobit, za našu mesnu zajednicu, za naš Lešak i to misliš? Pa, to je doktorka Vikica primetila i ona je tako to koncept napravila i ja sam je podržao. Mi jedno drugo podržavamo u nekim idejama. Nikad nismo se mimo išli jer imamo osjećaj šta je to dobro u ovoj monotoniji, u eri mobilnih telefona, u eri kockarnica, da ne pričam šta drugo. Da, sve je manje druženja. Sve smo zabatali, i filmove, i pozorišta, i koncerte, ništa, samo to došlo. Tako da ja nju sam podržao i ona je nas i mi smo napravili organizacioni odbor i prošle godine bilo što kažemo vatreno krštenje, mi smo bili sretni. Jedva smo čekali ove godine i ove godine bit će još bolje. Profesorka, prošle godine ste eto krenuli sa ovom, da kažemo, manifestacijom Susreta Leštana, ali na ovu ideju ste došli mnogo pre, ali nekako korona nas je u svemu tome omela, je li tako? Mi koji smo rođeni u Lešku, koji smo stasavali u Lešku, koji smo gledali Lešak iz perspektive deteta, iz perspektive jednog vrlo lepog vremena koje je sa sobom nosilo jedan duh zajedništva, duh finih manira, duh komšiluka, duh dobrih naših nastavnika, zelenila, duh praznika, nekih 60. i 70. godina, mi na neki način Lešak nosimo u srcu i odavno sanjamo o tome da ga na neki način još malo na nekom mikroplanu oživimo. Prošlo je mnogo vremena, promenili su se mnogi sistemi. Mi smo živjeli u jednoj državi pa smo osvanuli u drugoj, pa su ovo turbulentna vremena, ne mislim na ovu takozvanu, nego na onu, živjeli smo u Jugoslaviji pa smo osvanuli u Srbiji. Pa su ovo neka turbulentna vremena gde se nekako preko naših generacija mnogo toga prelamalo i mi se s nostalgijom sećamo tog vremena kada je postojao uređeni sistem u mesnoj zajednici, u opštini, u školi i mi smo u tom jednom uređenom sistemu znali kako treba da se ponašamo, znali smo šta je naš domaći zadatak, znali smo šta smemo, šta ne smemo i bili smo vrlo kreativni
I sada sa ove distance, kada posmatramo tu našu kreativnost, mi smo bili kreativni zato što nije bilo, bilo je televizora samo prvi i drugi program. Program je bio kvalitetan, crno-beli, ali je bilo jako kvalitetnih programa. Miroslav sigurno pamti to vreme kada je došao prvi televizor. Mi prepričavamo te neke događaje koji su na neki način i filmske scene u tom jednom malom mestu. Zašto smo mi vezani za Lešak? Pa vezani smo zato što smo mi rađali se i progledali u jednoj sredini, opet da kažem, koja je bila uređena. Tu je bilo Srba, tu je bilo Hrvata, bilo je Mađara, bilo je ljudi iz svih krajeva Jugoslavije i oni su zaista sa sobom u Lešak, naš mali Lešak koji je postajao varošica tih 50-ih, 60-ih godina, doneli sa sobom svoje manire, doneli su sa sobom svoju kulturu, doneli su dobre namere. I da ne zaboravimo, država je tada išla napred zato što smo mi iz Drugog svjetskog rata izašli kao pobednici. I to je bio jedan polet, to je bila zaista, mi kad se setimo tih vremena, to je bila bajka. Mi ne preterujemo kad govorimo o tome. Mi Leštani ponekad budemo malo i dosadni sa tim našim Leškom i ne možemo ljudima da objasnimo šta je to, šta je to činilo, koji je to duh vladao tada. Pa smo mi jako vezani, jako ponosni na to vreme i na tu našu malu varošicu. Postojala je likovna sekcija, dramska sekcija, horska sekcija. Postojali su neki divni praznici koji su nas okupljali. Inženjeri koji su dolazili, koji su bili stipendisti Trepče, ja zaista moram da pomenem Trepču, to je bilo Trepčino naselje, tu je bila uprava Trepčina. Tu su u 3 sata popodne reka ljudi, njegov otac je radio tu, moja majka je radila tu i mi izađemo da čekamo svoje roditelje i mi gledamo reku ljudi koja izlazi iz Trepčine uprave. Muškarci su obučeni obavezno odela, obavezno kravata, žene su pratile, kupovali su Politikin bazar, pratile su posljednju modu. Sve što su videle u Politikinom bazaru, tu je bilo krojača, krojačica koje su to šile. U Domu kulture se čekala Nova godina. Zakorde Leška čekala se karta više. Tako da ja zaista ne preterujem, ako ću vam reći da je Lešak ličio na neki mali tamo beogradski kvart po načinu odnosa komšije prema komšiji, odnosa nas dece prema jedne prema drugima, ono zašto će onda bude kažnjen ako napravi neki nestašluk, bit ću i ja od mojih roditelja. Dakle, to je bio isti duh vaspitanja. Nas su vaspitavale i roditelji i škola i komši. Da. I sport je bio na visokom nivou, ali nešto kasnije ćemo o svemu tome, o detaljima. Recite mi, Miroslave, kakav je, da kažemo, plan i program za sutrašnji susret? Gde se skupljate? Šta ćete obići? Vidite ovako, mi smo sutra zakazali u 6 sati popodne okupljanje na trgu u Lešku. Tu će biti sigurno 10-15 minuta, a gde si je, kako si, veše li to ti. Znate ono kako to osjeća kad se sretnu posle 30-40 godina. Tad možda vidiš... Gde može prisustovati mlađa generacija pa slušati sve te priče. Sve to ljudi prate okolo, svi se okupe i pogledaju šta je to. Ali čovjeku neka mu dođe neka topline kad vidi kako se ljudi sreću, kako se ljudi jedno drugo nisu zaboravili. Tako da ćemo tu da budemo dok se to pokupimo i vidimo, onda ćemo položiti cveće na spomenik na trgu našim herojima koji su izgubili život u ovom ratu. Nažalost, imamo neke momke koji su jedinci, što je Lešak zavilo crno, to nas mnogo muči. I imamo jedan spomenik Pavlu Bražaliću, pukovniku koji je bio još vreme balkanskih ratova, koji je mnogo doprinuo za prelazak vojske ka Krfu i ka Grčkoj i on je obezbeđivao ovaj prolaz kroz Kosovo sa njegovim vojnicima. Tako da ćemo tu položiti cveće, onda ćemo poslije malo da krenemo tom ulicom koja je onda bila jedina ulica, ulica Milana Gajića, koja će da ide i protire se malo jedan deo prostora, pa ćemo da izađemo ko škole. Ko škole ćemo malo se pokupiti ponovo. Gledat ćemo pojedine ljude koji su nekad bili košakaši, koji su nekad bili fudbaleri, koji su bili odbojkašice, jer mi smo sve to u Lešku imali, a onda ćemo poslije svi zajedno napraviti jednu lepu, divnu fotografiju za sjećanje ispred škole, gdje smo se mi svaki put izabrali. Sjajno, evo upravo možemo da vidimo kako je izgledalo prošle godine susret ovaj. Da, to je to. Susret Leštana. Da,
I tu ćemo, znači, fotografisati se i onda posle idemo u restoran Boheme, to je gore u Drenu. Tu smo sve završili, tu ćemo se družimo, malo ima muzike, malo ćemo gledamo video, malo će biti pesme, igre, druženja i na tome će se završiti. Mnogi se raduju tome, ja verujem. Koliko ima zvanica, da tako kažemo? Pa, do sad ima zvanica... Jer su vas ljudi sami pozivali, koji su bili i prošle godine, sada su tu i neki novi, pošto je veći broj. Da, da, baš tako. Ljudi koji su prošle godine bili, oni su još odmah u početku juna mjeseca bila kad planiramo i kako da bi oni znali da bi mogu da slade godišnje odmere. I toga je bila. Pa ljudi iz inostranstva dolaze. Pa kad mi odgovara, pa smo gledali, onda smo se odlučili za avgust, mada to dar u dara, a mi smo srećni zbog toga jer ga više niko ne slavi ništa. Mi smo onda zbog okolnosti, zbog sale, zbog svega toga uzeli termin 6. avgust. Tako da ove godine većinu smo mi zvali ljude. Ponudili smo i ovi što su bili novi i oni što vrlo rado je srca prihvatili, tako da su bili oduševljeni. I evo, nedo oko 100 ljudi će treba da bude. Malo nas ova dešavanja prethodnog dana malo poremete ljude, oni sad nisu navikli na ovo što mi ovdje preživljavamo, nego zovu telefonu, pita šta je, kako je. Tako da mi smo ih malo ubedili i kazali pravo istinu da je to normalno sve i tako. Da, navikli smo da živimo sa tim, ali eto, nećemo te političke teme sada. Lepa tema je u pitanju ovdje u našem studiju. Valentina, da krenemo negde od početka. Tu je bunker Korpe pune zlata koje su dolazile iz Belog Brda, ali tako, da krenemo od bunkera. Pa bunker je za nas nekako bilo, za nas decu, neko tajanstveno mesto, značajno mesto, važno mesto. Mi smo gledali u te korpe koje su odlazile do Belog Brda, donosile, dovozile rudu do Leška. Nama je to bilo čudesno i verujte, mi nekako se s nostalgijom sećamo tih rudarskih korpi. Mnogo nam je žao što je to razmontirano, što nije bilo sluha da se sačuva taj jedan spomenik rudarima. To je rudarsko naselje, to je bilo rudarskih inženjera. Te korpe su, kažem, bile na neki način neka arhaika koja je bila slična nekim literarnim slikama ili nekim filmskim slikama. Bilo je dosta rudara, ali nažalost te korpe sa rudama su ponekad bile propraćene. Ja se sećam, mala sam bila, ali ponekad čujemo sirene i one su oglašavale da se u rudniku dogodilo nešto. Bilo je tu i potresnih scena kada žene na zvuk sirena izlaze da vide ko je stradao. Bilo je tu i poginulih rudara i ranjenih. Bilo je tu svega. Bilo je i radosti i tuge, ali taj naš bunker za kojim mi žalimo je na neki način bio kultno mesto. To je bilo mesto gde smo se mi okupljali, gde su voleli i žene i muškarci da se fotografišu. Tu smo se mi peli uz neke stepenice koje su škripale pod našim nogama i drvene i bilo je i metalnih. Ali te korpe zaista mogu da kažem da jesu simbol Leška. I mi smo imali jednu ideju, nažalost, Lešak nema jedan spomenik rudarima. Mi ćemo da pokrenemo i tu inicijativu. Nadam se da će oni koji rade danas u Trepči malo da imaju i sluha za tu našu želju da se rudarima koji su nas othranili, naši ljudi su bili deo rudnika i Trepče, pa da ta jedna korpa, da pronađemo jednu korpu sa rudom i da se napravi jedan lep spomenik rudarima gde bi pisalo, eto, srećno, jer su oni sa tim pozdravom ulazili u jamu i eto, čitav Lešak je izgrađen tim vrednim radom naših rudara, a simbol rudara je bila ta korpa. Da, a ispod bunkera pruga? Samo da vam kažem, tačno. Taj bunker je vezan za transport rude iz rudnika Belo Brdo do Leška, gde je železnica posle imala svoj protok i tu je ruda tovarena u vagone i dolazila do Zvečana gde je išla na topljenje i obradu. Znači, glavna stanica je bio ta bunker. S jedne strane je bio prijem rude na korpe, pa preko pruge je prolazio most i onda drugo bio bunker gde se skladište i kad dođe vagoni, to se otvaralo. Da ruda ulazi, to je posle tako bilo. Znači, to je bilo jedan... Znate šta, kad uđe čovjek, onda bio voz glavna stvar. Čim uđe, onda to bilo ljudima interesantno. A to su radili još Englezi, ne zaboravite. Znači, još Englezi su počeli da vrše eksploataciju rudnika u Belom Brdu i oni su radili tu žičaru koja je samo malo obnavljena i pojačena, a ništa nije menjeno. Tako je urađeno profesionalno da kod ovo korpe jedna drugu su vukli. Takav balans napravljen.
malo pre Valentina to rekla, to je za nas bila senzacija. I ne zaboravite, to je bila neka nama veza sa rudnikom. Prvi filmovi koji su dolazili, on dođe na železničku stanicu, ali prvo ide u Belo Brdo se daje, pa se natovari na korpu. A mi kao deca brže da utovarimo i da sačekamo kad se daje gore u Belo Brdo, da ga odnesemo u našu kinoprodukciju, da bi mogli da uđemo da gledamo film. Znači, taj bunker je za nas bio pojam. Žao mi što ljudi nemaju osjećaja, nema razumevanja, to su dali Bog zna zašto. To je mogo da se malo restaurira, da se stavi i to je bila jedna vrlo lepa, lepa onako, bar nas sjećene zašto nas veže taj rudnik. Da, kako ste Valentina i sami rekli, u pet posle podne, svi na železničku stanicu, pa ko nam dolazi, jel tako? Jeste. Železnička stanica je bila važno mesto. Miroslav malo više pamti to vreme, to je njegova generacija, ja sam kasnije malo stasala, ali ja mislim da tu priču o železničkoj stanici najbolje on može da vam ispriča. Pa Miroslave, slušamo vas, jako interesantno. A znate šta, ono naše vreme onda, Lešak je, baš smo nešto razgovarali, imala je plažu, Lešak imala plažu, ogromnu plažu, mi smo se čudili, nije imalo ni 10-15 kuća, puna je plaža bila. Znači, i familija nas odlazilo, svi, i roditelji, i to, i Ibar je bio bistar, hvala Bogu, onda je bila, nažalost, to samo mogu da pamtim. Ali imala je jedna interesantna stvar kod nas, jedna grupa nas, 10-15, mi smo znali kad vozovi dolazi. Da, evo možemo i da vidimo da ko nam to dolazi. Znači, mi smo znali kad vozovi dolazi. Šta je to u nama bilo? Da mi napustimo plažu i napustimo Lešak, dolazimo pravo na železničku stanicu, voz tu staje, što mi smo vikali pije vodu, onda su to jedno napajanje vodom, pošto je imala tu pumpa, i to je bio malo onda već neki čvor Kraljevo, Kosopolja, tu su ljudi radili sve oko vugalj, voda i tu se zadržavao poviše. E, mi smo ti sjeli na drugi kolosek i gledali ko ima vozu, pa na nekog kaže ima li vode, mi mu donesemo vode. Neko zadovoljstvo to je bilo, videli smo ko je bio i nas je neko video. To je trajalo godinama, to je ostalo nešto nama, da sami ne možda objasnimo šta nas je to vuklo. Ali možda smo bili neki magupčići, pa imala neka devočica, pa se mi je onda dobacio, pa ona gleda, pa to je bilo ono što kaže čovjek u mladarske dane, ali bilo je to lepo. To je bilo lepo druženje, to je bilo neka, ne znam kako da vam kažem, satisfakcija da čovjek dođe na stanicu da bude u to društvo. Da, jako lepo pamtite to vreme i nekako sa emocijama pričate sve te priče. Samo da vam kažem to. Vi u Leškovu drugog avgusta je sabor, Sveti Ilije. Ogroman sabor je bio u početku. Verujte vi, kad dolaze vozovi iz Kraljeva ili iz Mitrovice, mi stanemo dole na stanicu i gledamo gde je više ljudi došlo, da li iz Kraljeva, da li iz Mitrovice. Nije bilo samo unutar, nego su se peli gore ljudi. Svu su se peli, pun bio voz da nije mogao da priđe. Eto, to je ta naša železnička stanica koja nas stalno vezala za to. Da, i u nekim vozovima su se ispraćali vojnici u JNA, je li tako? To je bilo, nije imalo autobusa. E, to je bila posebna priča. Tu je čekanje, tu plakanje, tu radovanje, tu pesma, tu muzika. Znači, to je završni čin ispraćaja vojnika. Posle domaćinstva ili u kafanama gde je bilo, onda se tu na stanicu završava to. Oni kuferi se stavio tamo i više vojnik samo kaže stigao sam i nisam stigao. Eto, to jeste, tu smo se najviše i tome tu smo se radovali. Radovali smo kad su dolazili i kad su odlazili. Ponosno smo bili što idu u vojsku, a radovali smo da su došli ponovo u naš Lešak. Da. Kakve su bile tamo zime u koloniji, Valentina? A zime su bile, zima je bila posebna priča. Evo zašto. Bliži se Nova godina, tada su se slale čestitke i bila je tu jedna prodavnica u kojoj je radio jedan stari trgovac predratnička Sibin. Mi smo, onako devojčurci, gledali na izlogu kada će da se pojave prve čestitke, kada će da stignu čestitke, da bismo mi počitav štos čestitki kupimo i da sednemo sa mamom i šaljemo. Kako smo mi provodili zimu? Mi nismo ulazili u kuću. To je bilo karakteristično tada za Lešak. Mi nismo imali vremena da jedemo. Zato jer ko zna, razmišljamo šta se tamo bez mene desilo. Šta je se sve dogodilo za to vreme dok smo u kući. Dakle, mi nismo ulazili u kuću. Bilo leto, bilo zima. Da, ove priče treba da čuju i oni najmlađi, neka mlađa generacija, da slušaju, da može da se zabavi i bez mobilnih telefona, računara, interneta. Mi smo imali sanke, dečaci su poneko od dečaka imao skije. Odlazili smo na jedno malo uzvišenje iznad Leška koje se zvalo Prla
i na jedan, još jedno drugo uzvišenje koje vodi prema crkvi, to se zvalo Tiganj. Mi smo se sankali sa Tiganja, to je bila takva gužva, to je bilo toliko dece, a kad se sve to malo uveče stiša, pa svaki Leštanin će se sa nostalgijom setiti klize. Mi smo pravili takozvanu klizu, dakle, klizali smo se ti u našim ulicama. Uveče do 9, 10, 11, 12 sati tu su bili i stariji i mlađi. Dakle, mi smo tu staklastu površinu u toj glavnoj ulici zvali kliza i to je zaista, pored drugih mesta, bilo za nas kultno mesto. Dakle, zime su bile duge, padali su veliki snegovi. Ja se sećam da ujutru kad se probudimo, nas budi mama s radošću i govori pao je sneg. Ona za nas budi i da nam kaže lepu vest da je pao sneg. Mi odmah ustajemo, uzimamo sanke, odlazimo na Tiganj, odlazimo na Prlu, grudvamo se, pravimo Sneška Belića i naravno čekamo Novu godinu. Nova godina je bila za sve nas nešto veličanstveno. Krajem decembra je počinjala ta novogodišnja čarolija, novogodišnja bajka. Svi smo se radovali, slali čestitke, kitili smo jelku. To je bilo takvo vreme. Najvažnije je, kao jedan pečat tog vremena, da je to bilo vreme radosti. Da smo se svi radovali. Radovala su se deca, radovali su se roditelji. Roditelji su unosili radost u kuću, radovali su se odrasli, radovali su se oni koji su već u godinama. To je, kažem, bila ta neka vrsta zajednice. E, kada ti padnu ti veliki snegovi, onda ja se sećam da prvi koji izađe, on napravi prtinu da ode do prodavnice da kupi hleb. Ja se sećam te prtine po koje smo gazili. I zaista to je, što bi rekao Zdravko Čolić, škripao je sneg pod nogama i to je bila zaista jedna zimska idila i bajka. Da, to je bila i ambulanta, ali tako, jedan doktor pre podne, drugi posle podne. Da, rudnik, s obzirom šta se dešavalo po rudniku, a naravno i posle, kad je Leša počeo već da dobija neki oblik varošice. Ovako je izgledala, ali tako? Da, ta ambulanta je bila. Ja kad sam došao, ja sam rođen u Jarinju, pa kao u školu došao sam od 7 godina u te barake male koje su bile jednosobni stanovi sa dva ulaza. Tad je ambulanta bila završena, ali nije bila malterisana spolja. Mi smo naše stanove sušili sa onim bubnjarama samo da bi došli što pre u Lešak. Ambulanta je imala važnu ulogu. Naravno, bio dežurni lekar, jedan, drugi, medicinske sestre, imalo je prostorija. Jedno vreme posle bili su i rengen pregledi, ali isto to je imalo i u Belom Brdu, gde su naravno lekari odlazili gore, pa čak je gore imao mali stacionar gde su rudari, zbog nekih bolesti, ležali tu kao da su u bolnici. Znači, ambulanta je nama bila jedna institucija gde su dolazili intelektualci i doktori iz raznih mjesta. To su ljudi koji su bili po fakultetima, koji donose kulturu iz Crne Gore, ona donose otrute iz Šumadije, ona donose... I tu su ti ljudi koji su s nama saživjeli se. I evo, vidjet ćete, svi oni šalju neke poruke sada sa oduševljenjem da su najlepše proveli u Lešku. Znači, bilo je mirno, svi smo se slušali i to. Ambulanta je bila i dan danas, sad je malo modernizowana, urađena adaptacija, dozidanje sprat. Nažalost, nema mnogo službe. Malo ovo, kako se ovo kaže, kad su ujedinili te službe, mi smo stali bez i rengena, stali smo drugo, ali dolaze specijalisti za poneke bolesti, tako da čini uslugu dobro i mi smo zadovoljni s time. Lekari su sad mlađi, stižu naše generacije, ovo idu sa deca naša i ponosimo na njih. Da, ulica u Lešku nosi ime i po nekadašnjem direktoru Trepče, ali tako, Milanu Gajiću. Jeste, jeste. Evo, našli smo jednu fotografiju, svi smo ovih dana kopali po starim fotografijama i mlađi ljudi, ova deca, ne znaju po kome nosi ulica Milana Gajića, to je ta prva ulica koja je urbanisti, to je ta fotografija koju je negdje iskopao Ninić Miroslav i on tačno prepoznao, on je stariji od nas i on tačno zna, kaže, evo, to je Milan Gajić i mislim da bi on o njemu mogao malo da kaže nešto. Milan Gajić je bio ličan koji je došao i postavljen od strane partije da bude direktor, prvi direktor rudnika Belobrda. Bio čovjek borac. Ja mislim da je imao i odlikovanje koliko sam više puta vidio to. On je došao sa familijom i u Lešku je živeo, ali je toliko bio ambiciozan.
toliko on doprinuo Lešku da je on počeo od Leška da preporodi od jednog običnog sela, već počinje da nastaje neke konture varošice. Jer možda verujete da to vreme imao urbanistički plan Leška, koji je on uradio. Prva asfaltna ulica, samo da vam kažem, da smo se mi deca tome radovali, nije samo što će biti ulica asfaltna, nego što smo videli valjak parni, pa hteli smo se vozimo, to je bio parni valjak, pa nosimo one cepanice na majstru da bacamo na valjak, ali samo da stonemo mi tu da gledamo kako na valjak ide. To je bio doživljaj. To je bila prva ulica koju je on, kao direktor rudnika, uradio. A da ne kažemo vodovod, da ne kažemo struju, sve je to on obezbedio i to dan danas stoji. E, zato smo mi u njemu zahvalnost nazvali tu ulicu ulica Mila Gajić. Milan Gajić, imamo na fotografije, direktor koji uvek ukupljao ljude, inženjere, da. Ali je Lešak, nije samo tu ulica sport, vera, on je osnovao i fudbalski klub, da. On je donirao fudbalski klub, amatersko, filmove, taj čovjek je počeo tako. E, posle drugi ljudi nisu smeli se brukaju, nego su nastavili njegovim stopama. Da, službenice je slao u Dubrovnik, jel tako, na letovanje. Evo, to je kasnije ono vreme koje, ovo je vreme koje Ninić pamti, a ja pamtim iz svog detinjstva to što je, što su nastavili, kako on reče, oni koji su došli posle Milana Gajića. Ja recimo, sećam se gospodina Pečinovića, koji je takođe bio direktor uprave i mi pamtimo to vreme, vreme koje je na neki način bilo produžetak svega onoga što je Milan Gajić započeo, pa su onda dolazile sledeće generacije. Tu je recimo gospodin Pečinović koji je bio takođe direktor i ljudi pamte to vreme po tome što je on zajedno prvo Milan Gajić, a onda Pečinović, ozelenili su Lešak. Tada su nastali prvi parkovi i službenici Trepče govore o tome da su oni posle radnog vremena svi odlazili da obiđu kako napreduju biljke, kako napreduje drveće, kako napreduje živa ograda i oni su svi zajedno posle radnog vremena sve to zalivali, čuvali. Mi kao deca rasli smo u jednoj atmosferi gde su nas ti inženjeri koji su bile naše komšije vodili za ruku i govorili ajdete deco danas sadimo. Sadili smo jelke, sadili smo lipe, sa, recimo da pomenem i njega, Petra Radičevića, koji je takođe posle on bio, kasnije je bio profesor na Rudarskom fakultetu u Beogradu. Mnogo je voleo Lešak, mi smo sa njima sadili, sećam se, neke topole, pa smo ih zalivali tačno u toliko i toliko sati, svi izađemo sa njim i mi smo to negovali, pazili. To je bilo vreme kada su, ja moram da kažem, o toj vrsti vaspitanja. Nas su vaspitavali roditelji, vaspitavao nas je komšiluk, dobri komšiluk, i vaspitavala nas je škola. I vi, pored te tri, da kažem po znacima navoda, institucije, vi niste smeli da budete loši. Mi smo morali da budemo dobri zato što su oni u svakom trenutku stražarili nad nama. Nismo smeli da gazimo travu, nismo smeli da uđemo u park. Ja se sećam, mi smo igrali na igralištu, igramo odbojku, košarku i ako slučajno nekom padne lopta, mi smo gledali ko je najhrabriji među nama samo za trenutak da uđe, da uzme loptu i brzo da pobegne iz parka, jer će majka da nas kritikuje, otac, komšija, jedan nasilnik Slavko koji je tu čuvao to zelenilo, škola i tako dalje. Hoću da kažem da je to zaista bilo vreme gde su sve generacije imali isti kodeks ponašanja, isti sistem vrednosti i nama nije bilo teško da negde znamo koji je pravi put i šta je to što je vrednost. Niko nije iskakao, niko nije imao drugi sistem vrednosti. I mnogo je važna saradnja roditelja i saradnja škole. Ono što smo mi zaista imali u tom malom Lešku koga mi zapravo zato volimo i zato se mi s nostalgijom sećamo tog vremena. Mi smo bili ušuškani u ljubavi, u redu, u nekim etičkim normama koje su mnogo važne za odrastanje i to je tako bilo i prenosilo se s generacije na generaciju. Da, to je bilo i amatersko pozorište, ali tako da su se odigravali i predstave. Da. Što je tada u to vreme bio pojam, jel tako? Ona to nije zapamtila, mislim, jeste kasnije neke stvari, ali to vreme, kad je bilo amatersko, ja se sećam ljudi koji su bili moje komšije, koji su živjeli u selo, ide dalje, dalje selo. Ali on je išao da sprema se mljivo lice, neke predstave koje smo mi, deca, gledali, iznenađeno šta je to.
To je toliko bilo, ali to, na primjer, to je sve sindikat organizovao. Baš ti ljudi su bili tu, ali to niko nije htio da kaže, šta to beže, neću ja tamo. Ne, nego svi su htjeli da učestvuju, da pomognu. Tako da sad bilo je pozorište, pa bilo u Belo Brdo. Ja se sjećam, imao je jedan Lazar Radosavljević, pokojnik koji je bio iz sela Potkovlja, on je bio veliki ljubitelj pozorišta. On je u to prvo vrijeme, on ti je glavnu ulogu igrao i to je bilo interesantno. Ali posle kad je došao gospodin Velev Grozdan, nastavnik likovne kulture u Lešku, on je nas preporodio. Lično mene opredijelio za taj poziv. On je nam pokazao šta je scena, šta je kostim, šta je gluma, šta je muzika, sve smo to od njega primili. To je bio nemoguć nastavnik. Sliko je fenomenalno. Radio, mi smo imali Pinokio, on tako pravili smo te maske sa onim kanapom i one figure da ljudi ne znaju, nisu mogli da budu pametni šta je to. Ja znam dobro kao učenik, mi otiđemo u radionicu, ja ostanem popodne, mi komšija ostane tu i ja imam ono tutkalo, pa ono, on radi od gipsa, negativ, mi onda posle tutkalo lepimo od novine, sve to, pozitiv, i on to poslao boji, to je bilo fenomen. Znači, ili scenografija, šuma, a to je, tad sam ja i zavoleo to, to likovnu kulturu, jer on me vodio svudi na slikanje, nisam se pokajao. Lepo sam prošao. Pa to je i škola Stana Bačanin, koji je tekako, ponosni ste na nju svakako, koji i dan danas je tu, eto, ima i dosta đaka, ali tako, tu su se održavale mnoge proslave, školske proslave, pa proslave 8. marta, ali tako, pa svašta nešto, ali tako, Valentina? Škola Stana Bačanin prvo imala je odličan kadar, imala je odličan nastavnik. Evo da, ovako je nekada izgledala. Tako je, to je već početak, već je napravljena škola, jeste. Mi smo imali prvo odlične nastavnike koji su bili pravi entuzijasti. Oni su doneli finu kulturu iz svojih sredina i preneli su je nama u naš mali Lešak. Imali smo likovnu sekciju, imali smo dramsku sekciju, imali smo literarnu sekciju, recitatorsku sekciju, imali smo horsku sekciju. Dakle, naš život u školi nije se završavao onog trenutka kad zvono oglasi kraj časa. Mi smo recimo spremali, bilo je takozvano opštinsko takmičenje, majski susreti, gdje su učestvovali opština, mesna zajednica Lešak, Leposavić i Sočanica. Mi smo znali da će Lešak svake godine da osvoji prvo mesto u drami. Ovo je vreme kad je počinjala drama, a mi smo posle učili od njih, nas je Ninoć Miroslav, mi smo bili mali, mlađi, pa smo gledali šta on to radi, kako on to pravi šumu. Ja se sećam da je on od gline pravio neke skulpture, likove, nama je to bilo jako zanimljivo, učio da svira gitaru, bubnjeve. Mi smo sve to gledali i mi smo zaista učili od njih. Onda kad je došlo vreme da mi budemo u školi u tim dramskim sekcijama, to je nastavio nastavnik Mire Stanisavljević, da pomenem i njega. On je bio odličan nastavnik srpskog jezika koji je spremao dramu čitave godine. Dakle, mi smo čitave godine spremali Pepeljugu da bismo nastupali na majskim susretima. Prvo smo imali čitalačke probe, dakle, prvo podeli uloge, naravno, 4 popodne svakog dana. Nama se znalo da smo mi u školi i da mi spremamo Pepeljugu. Prvo idu čitalačke probe, pa posle toga, kada to sve dobro iščitamo, naučimo dikciju, pravilan izgovor, onda on kaže ostavite sada sveske, sad idemo na pamet, pa nas izvede ispred table, ali najlepše je bilo onih posljednjih mjesec dana kada on nas uvede u Dom kulture, pa mi izađemo na scenu, e tada sam ja shvatila šta je to, šta su to daske koje život znače, pa onda mirišemo onaj olaj, miris olaja i u učionici i na bini, pa to bili u sali. To je bilo nešto što je nas opčinjavalo, to je bilo nešto što je nas oplemenjivalo i mi smo zaista bili vezani za tu salu. Sjećam se da nas je on jednom, spremali smo krug, nije zatvoren u nekom logoru, pa nas je Ninić šminkao da smo bili kao izubijeni. Prosto dok vi pričate, zamišljam tu sliku, nekako sve to slika. Da ne govorimo publici. I ja to osjećam, tad su mi se vraćao sve te slike. Ali moram da pomenem još nešto. Moram da pomenem da smo mi ni iz čega
pravili kostime, da smo mi ni iz čega pravili scenu. Tih poslednjih mesec dana kad nastavnik Mire krene po kućama naših majki i samo kaže otvarajte šifonjere. Ko šta ima? Natalija, otvaraj šifonjer, daj haljinu, daj ovu, ovo može, ovo ne može. Dakle, ceo Lešak je učestvovao u pripremi pozorišne predstave. I onda na kraju, naravno, Ninić nas je vešto šminkao da verujte da nas majke nisu mogle da prepoznaju ko je to iza te šminke koju je, naravno, Ninić Miroslav nas je tako vrlo, vrlo vešto i lepo. Govorimo o publici. Vi niste mogli, muva je mogla da se čuje u sali. Pazite, nema zvučenja, ali je to bila publika koja je odnegovana. Tu su bili i stariji i mlađi. Tu niko niste mogli da čujete da je neko šušno, da je neko pravio nered ili da nije pratio pozorišnu predstavu, tako mogu da kažem, iako je to bila tek jedna školska dramska sekcija. Tako da smo mi živeli punim plućima. Da, samo još da zapunim ovaj. Kad je bilo to problem oko šminke, oko toga, imali smo jednu predstavu Lekarka Olgu u akciji. To smo nekada čitali neki film. I onda smo posle uzeli magnetofon pa snimali. I sad meni dolazi to možda da se radi scenario, kako to ide. I verujte, sad to je bilo neko onda vremeno, patriote, partizani, četnici, Nemci. I onda posle ja, kako sam napravio tu scenu u toj kancelariji Nemačkoj, ja sam našao neke fioke, sve to dobro, ali uniformu, gde da nađem sad Nemačku uniformu, bilo je to problem. Ja lepo otiđem kod železničara i kaže, daj mi tu tvoju uniformu. Šta, daj mi ti mene samo tu uniformu. I on da, i ja onda otiđem kući, izrežem sve one palete, pogledam, ono, sve napravim, celo. Kad dođe sutra dan, ona kaže, vučem, ma original. Ili, na primjer, one četnike, pa one nože. To je bilo to, to je ta bio... Bilo je u sali i plakanje, a bilo je i skakanje. Vikali su na te četiri što kolje. To tad doživio čovjek to, onda posle... Mesecima se priča o toga. Ko ti bio onaj, što onaj, što si udario? Ljudi, to je to. Ali mnogo znači, kultura za mene, ne znam kako ko. Ja volim sve drugo, ali kultura je posebna. Da, i sport je bio jako značajan u to vreme u Lešku, ali tako? Jeste. To je bio mali futbol, preteča u stvari u malom futbolu. Da, preteča, preteča. Opet je to muški deo. Vidite, u Lešku je, ono što sam rekao, Gajić osnovao i fudbalski klub Kopaonik, koji smo zvali Porudnika, jer on je bio sponsor iz toga. Bilo je neko igralište tamo preko Ibra koje je bio prirodno ravan. Ispalo je da je to najlepše igralište tamo. Ja se sjećam kod dete, gledam na tovari džak pilevine, idem ja da obeležavam igralište tamo, igra se to. Mali klinac nosim ili nosim opremu, namo nosim, on ima kopičke, samo da idem tamo. Taj klub je posle trajao dosta, igrali su na više mjesta po Srbiji, pogotovo išli na druženje sa rudarskim ovim klubovima iz drugih rudnika i sve to. I bio je mrlo fino i takmičili se, sve lepo bilo. Međutim, posle to vremena toga dolazi neko bolje vreme i klub malo više počinje se takmičiti u nekoj Mitrovačkoj zoni. Tu je bila Trepča, tu je bilo neki železničar, neke tamo prilužje, sve to. Međutim, normalno, kasnije jedno vreme, klub se gasi, to ostaje, ali pre jedno 10 godina mi smo klub ponovo aktivirali. Ali, što kažete vi, preteča toga je taj bio turnir u malom fudbalu. Kao prvi organizator turnira to sebi mogu da priuštim, zato što je to činjenično stanje. Bila, ja sam bio u umetničkoj školi, u Peći, letnji raspust i onda mi igramo više fudbal. Tada u školsko dvorište ni asfalta, ni ništa. Obična zemlja, prašinčana, do gušće. I onda mi dogovorimo se da organizamo turnir. Pa nije bilo 7-8 ekipa, nije više bilo. Tu na golove, tu se dogovorimo. Šta mene pada na pamet sad? Ja znam, jedna baraka je bila tamo. I ja ti uzmem uveče, pa onda odnesem bolje krečivo, pa napišem Fachselezim, novosti, kao reklama, tamo cijelo na zid. Poviše gore narod na to rabe. Došao je narod, mi igramo u ekipe, to prašina, sve to, ali bio problem, lopta otiđe gore u neku njivu pustu i ona žena čim dođe, nož i sve to. Boga mi su ljudi pretili. Tako da je taj turnir od tada počeo. Kasnije dolazi šljaka, ona šljaka što je bilo železnički kad se vozi s praznim šljakom. Mi smo tu onda, taj nastavnik Velev, radili smo tu šljaku, pa onda kvasili, povaljali i to je bio teren. E, kasnije tek dolazi asfalt, cijela površina, gde se igra sad turnir. Sad je taj turnir ima 55 godina kako se organizuje. Samo jedne godine nije imao, kad je bila korona. Svake godine. Verujte da bilo i po 80 ekipa. Od Baljevca, Raške, Novog Pazara,
Kosovo polja, sve je to bilo u Lešku. To je bio praznik za narod. Jedino nisu voljeli stari ljudi na selu. Uvijek su mi rekli, e, Bog, to bio što organizuješ tu, ko da mi žnije, ko da mi vrže, što ta deca toše. Znači, to je bilo obavezno. Sve možda raditi preko dana, samo da bi uveče bio na turniru. Da, pa... I za nas je bilo još jedno važno. Ja sam gledao kroz taj fudbal, ne samo da bude fudbal, nego sam protiv njega kulturne sadržaje. To znamo dobro. Pa sam prvo bio kulturno-umetničko društvo, pa dolazili iz Smedereva, pa dolazili iz Kraljeva, pa u nekoj pauzi. Sve sam to ubacivao da to oseti narod i tu kulturu. Sjećam se na nekim mjestima kad je bilo pauza, imali smo neke zabavne programe, igrali su policija i šoferi. Sad znate kako se oni nose. Ali to je bio praznik za Leševo. To je bilo smijurija, ljudi stari. Oni došli sa policijskim kolima, nekom fićom, ovi došli sa nekim fapom, ulaze na igralište. To su bile ti koje treba se pamtiti. Ali dolazi vreme kad Valentina preuzima neke stvari u kulturnu delu, pa organizuje maskebal. Koji se pamti dan danas taj maskebal. Ispričajte na Valentinu. Evo, sad će da priča to. Pa, znate kako, sve što se događalo u Lešku nekako se događalo na ulici. Događalo se spontano. Mi smo, ne znam ni sama kako je pala na pamet ta ideja da okupimo decu i da napravimo maskebal. Mi smo dugo vežbali, svakom detetu sam pisala tekst. Bilo je tu raznih tekstova i na osnovu nekih društvenih zbivanja, političkih zbivanja. Niko se tu nije ljutio, mi smo pisali tekstove i političarima iz tog vremena. Bilo je to malo, imalo fine satire i mi smo to dugo vežbali i to posljednje veče turnira koje je bilo u znaku maskembala je zaista bilo veče kada vi niste mogli, tribine su bile prepune. Tu je bilo toliko publike. Dolazili su naravno da proprate posljednje veče, ali je maskembal bio poslastica. Drugo, roditelji tada nije mogla maska da se kupi, nego su deca sama pravila maske, malo uz pomoć roditelja. Mi smo vežbali vrlo ozbiljno hodanje, kako će da uđu, da slučajno neko ne skrene levo, desno, da idu po pravoj liniji. Onda su deca govorila tekstove, jer je suština maskembala bila ne samo da izađu sa maskama, nego da pošalju neku poruku i svaka maska se predstavljala izvesnim tekstom. Posle izvesnog vremena došli smo na još jednu ideju, a to je bila malo suluda ideja u tom periodu. Nismo znali da li će da pristanu da uključimo i starije. Dakle, i da stariji učestvuju u maskembalu. I to je bio jedan pilot projekat, tako da kažem. Prvo, ko će od starijih ljudi da izađe, da se maskira? To je bilo nešto sasvim novo. Onda sam ja rekla, pa dobro, prvo ću da savlada mog oca, ako on bude prihvatio da učestvuje. Onda sam završila posao, učestvovaće i ostali, jer ja ne bi dozvolila da moj otac nešto radi što nije primereno. Onda je on, pa još jedan komšija, pa još jedan, pa neke komšinice. I to je bila posebna fešta kad stariji izađu na teren. Okupljali su se najčešće pored njegove i moje kuće. Verujte da tu je bilo toliko smeha, jer niko nikoga nije mogao da prepozna. To su bile tako sjajne maske. Dakle, sada govorimo o starijim ljudima. Mi znamo maskembale za decu, ali ovo je bilo nešto sasvim novo. Tu je bilo toliko smeha, tu je bilo toliko radosti, tu je bilo toliko ljubavi, toliko poštovanja, toliko, tu niko nikome ništa nije zamerao. Što je najvažnije, taj duh Leška. Mi smo živjeli u takvoj atmosferi da niko nikome ništa nije zamerao. Mi smo mogli da se nasmejamo nekim ludostima, nekim nestašlucima, ali to je bila ta velika ljubav koja se negde prenela na taj teren u tom maskembalu za decu, u tom maskembalu za odrasle. E, posle je počeo rat. Kad je došao rat, malo je to utihnulo. Svi su se nekako povukli u svoje kuće. Dolazili su sa vestima da je poginuo ovaj mladić, ovaj, nego da ne otvaramo sada tu temu. Dakle, mi smo zaista živeli jednu bajku u Domu kulture, na železničkoj stanici, na terenu, u kući. Mi smo imali hobije, skupljali smo salvete, da, igrali smo klikere, igrali smo školice, igrali smo lopovi žendari, igrali smo fote. Bila je jedna igra koja se zove Tapšala lapšala, ko je moj najbolji drug, Care, care, koliko je sati, oduzimanje zemlje, fote.
i tako dalje. Da ste vi to igrali, a mi smo kauboj indijanci, pa su krvimo ko niko. A to je bilo razno. Da, i tu su utakmice košarkaši, odbojkašice, koje su bile prvakinje, jel tako, Kosova i Metohije. Odbojkašice, pa su košarkaši. Moramo da pomenemo zaista našeg nastavnika Jovicu Mijajlovića, koji je predavao fizičko. Čitavu emisiju mogli bismo da govorimo o našim časovima fizičkog vaspitanja, da mi nismo mogli da uđemo na čas ako nismo imali uniformu, mi smo imali triko, do kolenice su morale da budu strogo bele, ko nije imao, nije mogao da uđe na čas. Onda smo imali teorijsku nastavu, košarka, odbojka, pa traje ta teorijska nastava, pa kako ćemo da organizujemo zonu, kako ćemo da organizujemo odbranu, kako ćemo da organizujemo napad, sve je to bilo tačno teorijski, teorijski potkovano i onda smo naravno ulazili u tu živu igru. Nastavnik Jovica je također jedna legenda, on je obeležio to vreme, on je bio trener. Njegove košarkašice, mislim da su te godine trebalo da uđu u drugu ligu, je li tako? Košarkašice trebalo da uđu u drugu ligu, igrali smo kvalifikaciju u Vukovaru. Ali znate zašto nisu mogle da nastave? Zato što nismo imali salu. Da. A ti fudbalski i košarkaški klubovi morali su da imaju salu, to su bile propozicije, da bi išli dalje. A danas mi imamo sale, ali ponekad su sale prazne. Da, ali nije to vreme. Nije to. Da vam kažem, mi smo prvo osnovali košarkaški klub. Pomenula malo pre Pera Radičevića. Tada je onda stao fudbal više, slabo se igrao. I mi smo imali taj turnir i on je vidio, kaže, kad imate onako turnir, što ne gledate košarkaška, što da ne? Napišemo jedno pismo Košarkaškom savezu Srbije, Košarkaškom savezu Kosova, da se mi registrujemo, neki igraju deca. I mi to radimo i nas registruju. Sad što kaže, ono, nismo imali salu, ali igralo se na otvorene trene, znate, u Zvečanu igralo se kod bazena, ovdje u Mitrovicu, gale kod Partizana, tamo. Imali su ekipe iz Đakovića, Prizrena, mi smo tad bili prva Liga Kosova, svi smo bili ušli. Bili smo i dobri tamo. Jednom prilikom bio sam nekako delegiran u Košarkaški savez Kosova da idem na promociju Radomira Šapera, izabran za predsednika Košarkaškog saveza, onda je bilo Jugoslavije. I ja s ovima iz Prištine pođem tamo i sad u Novom Sadu, u hotelu Park, sedimo i gledam ja uveče sveti, nešto viče, neka galama. Ja gledam reflektorima, neki subovi, sijalice. Ja kažem, ono mi je rekao, prijatelju, ovo će ja u Lešku pravim. Još ona bijela bana, čeće, nemoj, tako ti Boga nini, znaš. A znate što, ja sam to osjetio, šta bi mogo da uradim? Tako da je taj košarkaški klub je bio dobar, imala je muška i ženska ekipa. To je dugo trajalo, pa posle je došla, što kaže, odbojka. Sve je to nastavnik Jovica trenirao i odbojkače su bile fenomenalne. Imali smo 4-5 devojke koje su igrali za reprezentaciju Kosova. Sve je to bilo ono vreme, fenomenalno. Da, tu imali ste i jednu himnu leštansku, je li tako? Cveta cveće, cvetali borići, najlepši su leštanski mladići, je li tako? Cveta cveće, cvetale crojanke. Crnojke. Crnojke, najlepše su leštanke devojke. Pa znate li vi kakva je to navijačka ekipa bila? To se orilo na tribinama. Mi smo danima vežbali kako ćemo da pevamo, pa zige, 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 hej, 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 pa onda ide ova pesma, pa druga, pa treća, pa su donosili kante, lupali u kante, pa čega tu sve nije... Pazite, od najmlađih do najstarijih. Dakle, tu je bila publika koja je navijala za košarkaški klub. Ja se sjećam, dolazila je... Dolazio je košarkaški klub iz Prištine. Prištine, Prištine, Đakovica, Peć. Što malo pre pomenuo, nas je se hranila sala. Prva etapa izgradnje sale na Kosovu bili su veći centri. Pa je bio Priština, Peć, Uroševac, Prizren, Đakovica. To je bilo pre, sve to bilo. Međutim, mi smo stali u drugom potezu. U drugom potezu nije se stiglo i mi smo manji klubovi iz manjih mjesta stali bez sale. I mi smo se gasili. Ali smo mi zaista čekali kao deca, mi smo čekali nedeljom kad će utakmica i to je, svi smo izlazili na teren, kažem, sa pripremljenim navijačkim pesmama i to je taj jedan zajednički duh sa tih tribina. Tribine su bile također posebna institucija. Institucija terena, tribina, škola, nismo pomenuli bend, to je također bio jedan kamen, jedan kamen. Sa benta su skakali samo oni momci koji su bili najhrabriji i ko je, zato što je bilo opasna voda, i ko je skočio sa benta, on je već bio momak i ulazio je polako u svet odraslih, tako da je to bila neka vrsta inicijacije. I svi se s nostalgijom sećamo benta, nažalost više ga nema, pretrpala ga je neka zemlja, neki drugi... Smeće je pretrpala ga sve živo, što je ružna slika.
Da, ono što je još zanimljivo jeste da su devojke učili da plivaju na brzacima Ibre, je li tako? Sve tu počelo učenje. I to krijući od roditelja. U jutrnim satima kad je hladna voda, nema sunce, ali da bi ne učio da plivaš, da se umješaš, da dođeš do penta, poranimo nas troje ujutru svog očima, učimo da plivamo na brzacima i da pitamo. Ne smijemo da kažemo roditeljima to, nego krijući tako malo po malo, posle smo skakali, bili smo s vama momci na svom mjestu. Da. Ja mogu da zamislim kako su tu još sve priče susret Leštana koje će se održati sutra. Eto, da možete da vratite vreme, jel biste nešto promenili tada kada se sve to dešavalo, kada ste vi bili učesnici u svemu tomu? Ja ne bih promenila ništa. A da možete da vratite vreme, jel biste vratili to vreme? Ja sam pre nekoliko godina rekla, verujte, dala bih 10 godina svog života da se vrati to vreme. 10 godina mi ne bi bilo žao da dam. To vreme reda, ljubavi, rada, emocije, zajedništva, kulture, vaspitanja. Kratko rečeno, jedan ideal života i jedna bajka koja živi u svima nama i mi zato volimo da se sretnemo, mi zato volimo da se vidimo i mi smo iz tog razloga u ovom sveopštem zamešateljstvu strašnog vremena, mi smo, ne mogavši više da živimo na taj način, mi smo odlučili da prizovemo u Lešak sutra, da prizovemo tu jednu mrvu naše radosti, mrvu našeg sećanja, mrvu našeg zagrljaja, našeg zajedničkog života. Ponekad je vredan i taj, što bi rekao Muharmer Serbezovski u jednoj pesmi, u godini jedan dan, da bismo izdržali sve ove nevolje, da bismo se ogrejali na tom jednom danu, da bismo na toj riznici svega mogli da uzmemo tu snagu koja je ostala u tom vremenu i da uspravno i da hrabro i da uz radost i nadu da povežem sa ovim što se sada dešava, odbranimo Kosovo i Metohiju. To je na neki način naša snaga. Ako i Kosovska Mitrovica i Zvečan, koji su bili takođe rudarski gradovi, gradovi u kojima ništa se nisu razlikovali od Leška po načinu života, i ja pozivam i stare Mitrovčane i Zvečance i sve one koji pamte to vreme da razgrnu malo u tom svom sećanju sve ono što je bilo lepo. I ja mislim da ćemo tek onda još više voleti ovu zemlju ovde i mi ćemo još na neki način uspravnije i hrabrije i istrajnije braniti Kosovo i Metohiju. Ja moram to da kažem na kraju. Odakle nama snaga? Mi nemamo drugu snagu. Naša snaga je tu. U onome što je neko započeo pre nas, u onome što nam je neko ostavio i mi nemamo pravo da pružimo manje od toga. Te suzne oči, dovoljan je odgovor na moje pitanje i više od odgovora. Miroslave, jel biste nešto dodali što je profesorka rekla? Ne, ona sve to lepo sada rekla. Isto ja ne bih menio ništa. Zašto? Zato što sam onda bile drage i dekoracije i druženja. Sve je to nama bilo lepo. Vidite, vi sad imate vidobim, vi imate... Sve je to nekad scenografija. Ima svega, ali nema to vremena. Ali nema lepše dekoracije nego kad dođe na otvorenom prostoru akordi Leška, gost Miroslav Ilić, Đurišić, svi su pevači bili. Da ne pevači, svi su bili pevači. Je samo jedna anegdota. Kad smo bili nekada skoro i sreli smo se sa Miroslavom Ilićem, nekada tamo bilo, da li bilo to na moru, ne. I on gre, je li još traju nije akordi Leška tamo u nas? O, mi kažemo da, svaka čast, a ono je bilo lepo. Znači, mi smo svi uživali kad bude scenografija, kad bude narod, kad bude sve to bilo nešto. Sad je došlo vreme, dođe za jedan dan, montira binu. Ja sam s mojim radnicima u Centru kulture radio, pošto sam ja bio i 8 godina direktor Centra kulture. Ja sam voleo da napravim scenografiju. Nije, ja hoću moju dušu zadovoljim, ali hoću da vidim kako to narod reaguje, kako je narod zadovoljan. Pa čak neko se ponosi. E, to je mene bio cilj. Vi znate ti akorde, evo koliko traju godine. Da. Da je stalno to traju. I uvek, i sad sam rekao, zadnji put smo bili, nešto mora se dodati, da se koncepcija bogati, postavimo monotoni. Znači, malo da puštimo i drugu muziku, ne samo ovu, malo da prizovemo ljudi sa strane. Prvo je bilo takmiče pevača amatera, ništa više. Pa onda takmiče pevača prvi glas opštine, Lepšić.
Pa na kraju sam izboksovao da bude to takmičenje pevača amatera, prvi glas Ibarske doline. Pa znate, Rožnje, gde je Kraljevo? To je već neka veća manifestacija, veća karaktera. Mnogo znači, ti si najbolji glas toliko. Evo, to je sad i dan danas se država i drago mi je što ne bi trebao niko prekine. Dok sam bar ja živ da ne vidim to. Meni je to mnogo žao da se prekine, jer nije što sam ja to prvi organizam sve. Znate kako sam počeo organizam akorde? Ja sam dolazio sa mojim školom, iz umetničke škole, imao sam neke orkestre tamo, što kaže, ono, svinuo sam ja neke bubnje, pa tad bio onaj Karić i Zoran Karić i njegove braće odlili se. Zoran bio u mojoj školu, pa svirao s nama, a Sreto, Dragan, ovi su bili tamo u Plave zvezde. I sad ja organizujem prvi put da dođe zabavni orkestar u Lešku i Lepsiću. Mi smo želeli zabavne stvari vamo nam. I oni su bili tu, narod je onda došlo, to je bila katastrofa, spavali smo neki restoran. I prošlo jedno vreme, u Lepsiću kaže, održava se neko takmičenje pevača. Ajde, ja rekao, idem da vidim gore, ja razoznao. Gore, ni se zna ko peva, na šta viče, niti ima muzika, nešto. Ja kažem, jao majko, pa da li ovo može bude bolje, pa ja ću ovo bolje organizam. I počnem da radim na akordima Leška i najvažnije je muziku, ne može jedan hrmi kaže. Nema muziku, otišao sam u Garnizon Raške, zamolio komandira Gazdora da mi da onaj orkestar što svira Matineje ga zvali ono igranku u Domu Jena, da mi on svira za moje takmiče pevače. To je bilo prvi orkestar vojni koji svirao u Lešku, a scenografija je bila crveno platno kao ono partijsko okolo, izrezano na hamiru, akordi Leška, dve grančice kao... Koje traje i dan danas, eto, od 1967. ako se ne varam, je li tako? Da, to traje dan danas. Valentina, da li će ova manifestacija Susret Leštana postati tradicija? Nadam se da hoće, ovo je već drugi put da se održava. Mi se nadamo da hoće. Mi smo započeli organizacioni odbor od troje ljudi i još nekih ljudi koji su nam pomagali. Udario je neki temelj, možemo da kažemo. Pa mi se nadamo da li će biti svake ili svake druge, o tome ćemo sada još malo da razmislimo, da vidimo. Ljudi su zainteresovani. U kom će to obliku, u kojoj formi da bude dalje, što reče Miroslav, uvijek treba oplemeniti novim idejama, da ne bude, jeli, stereotipno. Mi se nadamo da će ovo da zaživi. Mi smo išli sada od 50. neke godine do 70. dakle, do 70. i to stara kolonija, dakle, oni... kolonija koja je počela negde da se gradi 50. godina. Dakle, to je bilo, ovog puta je bio takav sistem rada i takav kanon koji smo mi usvojili od početka, dakle, do 70. godišta. A mi se nadamo, mi smo obeležili jedno vreme, 50. i 60. Pa se nadam da će neke nove generacije sada imati tu ideju da to budu i 70. i 80. Oni imaju nešto novo da daju, nešto novo da pruže. Mi smo živjeli u jednom vremenu, oni u drugom i to je zanimljivo da oni pokažu šta je to vreme donelo. Tako da se ja nadam da mlađima svet ostaje, da će ovo da zaživi i da će taj susret starih Leštana da bude jedna manifestacija otvorenog srca i da će ona zaista da živi, barem onoliko koliko žive akordi Leška. Da. I turnir u malom fudbalu. Da. Hoćete da dodate nešto, Miroslave? Ne, ne bi ništa dodao. Samo bih se zahvalio što ste nam danas pružili mogućnost da ja i Valentina kažemo nešto o tom našem Lešku koji leži na srcu. Mi se ne odvajamo od njega. Lešak u srcu. I da vam se zahvalim mnogo. Ja sam rekao jednu priliku da sam pratio neke vaše emisije. Prvo, vaši sadržaje su posebno obradovali. Imali ste lepe sadržaje, pogotovo o ljudima, o ličnostima, o manifestacijama, sport, kultura. Ipak, koliko imamo, toliko imamo, ne bi trebalo to da stane. I to su neke vrednosti naše. Nismo mi krivi što ne možemo bolje. Bar ovim okolnostima šta je to. I to treba i pohvaliti i pokazati kao ovo što mi radimo sad. I zato hvala vam. Hvala vama, zadovoljstvo je obostrano. Ja sam uživala dok sam razgovarala sa vama, naravno više vi nego ja, ali u tome i jeste poenta da ljudi eto čuju, a čuli su evo čitavih sat i više smo razgovarali, verovali ili ne, brzo je prošlo vreme, razgovoru nikad kraj, ali eto, vidimo se vrlo brzo koliko sutra u Lešku, pa eto, čitavu atmosferu prenećemo i u našoj narednoj emisiji, ali nećemo da otkrivamo u kojoj, naši gledalci već pretpostavljaju. Puno uspeha i sreće u daljem radu i na poslovnom planu, naravno, i u porodičnom životu. Pa eto, sve da protekne sutra u najboljem mogućem redu i da druženje bude na najvišem mogućem nivou. Hvala vam najljepše.